Srpska ekonomija, vreme velikih rezača. Mi živimo u periodu viška kapaciteta, ne samo u starom značaju industrijskog kapaciteta, previše aluminijuma ili previše poluprovodnika, nego previše biznisa svake sorte. Ima više restorana nego što nam je potrebno, previše prodavnica, previše štamparija i postoji previše profesionalaca, previše računovođa, previše advokata, previše pisaca i ta preobilnost dovodi do konkurencije u ceni. Biznisi režu svoje cene. Kako onda biznisi dolaze do profita? Oni režu svoje mogućnosti tako što pronalaze manje dobavljača, manje zapošljavaju i manje su plate. Živimo u periodu gde su rezači korporativne zvezde. I to će biti istina u narednom periodu, zato što po mom mišljenju mi ne živimo u periodu lojalnih kompanija ili sigurnih poslova. Mi živimo u vreme ekonomije velikih rezača.